u pravi moment i sada neće biti egzekucije, nego zekucije, zekutori. Uživo u Prelu, ljudi koji pomeraju granice narodne muzike. Granice muzike, naravno, da li su instrumenti? Naravno da ne. Na saksofonu može, na naravno limenim duvačkim instrumentima se savršeno svira narodna muzika. Pre Igore, svega, dobar dan. Dobar Veliki pozdrav svim gledalcima Happy televizije. Aplauz za ovo što radite. Ne znam da li vam, jeste primetili da vam sva deca ovde, sva publika, svi daju ritam, naravno, spontano, naravno, ali prosto su osetili taj vaš ritam. Momino kolo, je li tako? Tako je. Aha, jel spremate još novih stvari ovako? Kako da ne, mi stalno radimo već sa kolena na koleno iz godine u godinu i trudimo se da što više dovedemo ovaj instrument do savršenstva saksofon, znači, narodne muzici. Narodne pa muzici, kod nas je saksofon već četvrto koleno. Deda, Čale koji trenutno nije tu, da. Ja, Burazer i moj sin. A znači može, aplauz za porodični sastav, što bi se reklo. Ali znači može saksofon, narodna muzika da dobije jedan potpuno još lepši, još zanimljiviji ritam, bolji nego džez, bolji nego bluz, možemo da kažemo. Ajmo da slušamo neki, može jedno malo, jedan mali srpski bluz. Šta je srpski bluz? Svilen konac, recimo. Zekutori sviraju svilan konac na saksofonu. U prošloj emisiji Makević svira kosu instrumente sa harmonikom. Pa ovde nema šta nema. Ovo je ludilo. Apsolutno.